iskoristit ću za zapošljavanje novog radnika koji će valjda nešto da nauči o ovom zanatu. Tajna je u tome što se receptura nije menjala godinama, znači plakir ovaj koji ja pravim je pravio još moj deda. Znači radionica postoji još od 1946. godine, receptura nije menjana, tradicionalna i onda je ukus je isti kao što je nekad bio, ambalažu se trudimo znači da bude kao što je nekad bila, da održimo praktično to, taj zanat da bude kao što je nekad bio. Nije potražnje kao što je nekad bilo, u principu trudimo se da širimo tržište, nekad je znači, bilo mnogo, mnogo bolje.